Ćao svima i dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas vam pripremam prelepu slanu pizza štrudlu. Biće to jedno prelepo mekano testo sa pizza nadevom koje se vrlo lako priprema, a ukus je fantastičan, zato ostanite do kraja i pogledajte. Za početak u vanilicu stavit ću polovinu kocke kvasca. Dodat ću jednu ovako kašiku šećera, 300 ml toplog mlijeka, dajemo jedno jaje i to se ovako blago promešamo. Tome dodajemo 100 ml ulja i zamesimo testo sa 550 g brašna. I testu dodamo punu kašičicu soli. I to je sve. To je ono moje čuveno testo koje ide za sve vrste peciva, za sve vrste pogača, a jako je ukusno. I jako mekano bude. Samo da zamesimo testo rukom. Ovo može biti testo i za slatko punjenje, znate, jer nema tu veća količina soli, niti šećera, tako da baš je onako univerzalno testo. Sad dodamo ovako par kapi ulja, možda jednu kašiku i premesimo testo kao uvek što radimo. To je ta količina brašna, kao što je oko 550 g brašna. Kad umesite testo treba da dobijete nešto ovako mekano testo koje se ne lepi. Pokrijemo ga kesom i ostavimo ga na toplom pola sata. To stoji na toplom, ja sam ovdje pripremila nadev. Ovdje sam narendala malo salamice, jedno 200 g i isto toliko kačkavalja. Tome ću dodati sitno iseckane šampinjone. Ovdje imam 6 komada šampinjona koje sam oprala i sitno iseckala ovako. I tome dodajemo pizza sos, odnosno paradajz telat. I to će nam biti punjenje. Gdje je pizza ukus bez origana? Jedna kašika. I fil nam je spreman. I evo nakon nekih 20 minuta testo nam je fino naraslo. Sada ćemo staviti vrlo malo brašna na površinu. I testo ćemo podeliti na onoliko na koliko želite da pravite štrudli. U mom slučaju to će biti 3. Znači 3 približno jednako podelite testo. Oblikujte svaku ovu jufku. Tako. I stavimo sa strane. Drugu i treću. Tako. Sad stavimo brašno na površinu i uzimamo jednu po jednu. Tako. I sad pravimo neki pravouglavni oblik. Za svaku štrudlu, da znate. I sad kada smo ovako skroz rastanjili testo, vidite koliko je to tanko. Sad uzimamo ovaj naš fil i sad fil podelite na 3 dela. Slobodno neka bude puno to sve.
Nemojte da stavljate pomalo, nego neka bude pun rolat. Samo preklopimo. I ovaj prvi deo slobodno ovako pretisnite lepo. Tako. I krajeve tu slobodno slepite. Sad ovdje, ovaj tu kraj, možete slobodno ovako da zarežete trake. Tako. I sad samo nastavite da motate rolat. I treba da dobijete nešto ovako. I sad samo to što ste dobili treba da prebacite na tepsiju, odnosno na pleh obložen pet papirom. I sad ovdje ćemo da stavimo drugi i treći. Treća nam je spremna. Treći rolat nam je također spreman. Sad ćemo ih ostaviti ovako u pleh da odstoje taman koliko nam je potrebno da nam se rerna lepo zagreje. I sad ću ih samo premazati umućenim jajetom, posuti malo susamom i pečem ih pola sata. I evo, štrudlica nam je gotova. Sad ću pokriti malo krpom, nekih 5-10 minuta da se prohladi, onda ćemo da isečemo. I evo, rolat nam se malo prohladio. Kao što vidite, to je premekano testo. Prelepo prosto. I sad treba samo da isečemo mi ovaj naš rolat. On je još vruć, ali hajdemo polako ćemo da vidimo šta smo mi to napravili. Eto, vreo je. Kao što vidite, stvarno puši se, još ne može ni da se seče, ali to uopšte nema puno testa kao što možete vidjeti. Prelepo stvarno. Eto. Jako, jako mekano. Eto. Ali ovo stvarno treba da se prohladi da bi se seklo, baš da bude onako lepo, jer džaba ja sad sečem kada sve nam curi vani. Eto. To je taj naš pizza rolat koji smo pripremili. Pripremamo se vrlo lako. Pa eto, pišite mi kako vam se sviđa. Lajkujte ovaj video. Ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal. Hvala vam što ste uvek uz mene. Ja vam šaljem veliki pozdrav iz moje kuhinje. A mi se, dragi moji, uskoro vidimo sa novim videom. Ćao!